Roka ga bato sad. Sad ili nikad. Danas Keva odlučila da čisti kuhinju. U stvari ne kuhinju, nego ovaj zid ovde. Sad ću vam ja pokažem. Ovo ovde. Ovo nije staklo, nego je neki PVC, ali izgleda kao staklo. I ovo je jako teško da čovek o riba da ne ostanu u neko štrafe, neke štrajfe. Znači sve se vidi. Kako god je lepo, ono se vidi. I sa ovom tečno za prozori ništa ja nisam uradila. I sad sam se setila kako ja to dočistim. Znači, potrebno je samo sirče od jabuke. Kao prvo uzmem jednu čašicu, sipam malo sirče, mlaku vodu, a ovo ide za zdravlje. To ide na glavan želudac, čistimo se. Jezda je malo, a lajt, živeli. I sad, uzmemo jednu činicu. Znači, sve ovako. Pa posle lijepo krpom, to skida, na primjer, i masnoću, i kalk, sve. Slobno ovako, možete i ringu s tim, sve. I kuća miriše na sirče, to je lijep miris jabuke, to uvijek ovaj friško sve. Ja kažem zašto da dajemo pare za neke gluposti, ove mitlove za čišćenje i to kad čovjek sve ima kući, prirodno, eto. Sve ima čovjek kući. Lijepo, vidiš, tačno se osjeti, znači ovako kad ribaš, aha, ovdje je masno, verovatno od kuvanja ovdje, a ovdje treba malo više. Ja sad to pustim ovako, neka ga malo minut, dva, i taman uzmemo čistu krpu i to lijepo prebrišemo. Eto, uzmem čistu krpu. Uzmite pamučnu lepo, ovako izglancajte, prebrišite, milina. I još kad posle sunce izađe, to će da blista. Tako jednostavno i brzo. Lepa ova plata, ja nju volim, ali za čišćenje, boga mi. A našli smo kako. Evo vidi, super. Ovo se blista, ljudi moji. Pošto imam još to sirče s vodom, znači ostalo, nećemo da bacamo. Sad uzmem lijepo, izvadim sve iz ormane, prebrišem, ofriškam i to lijepo miriše. Popili smo za zdravlje, očistimo kuću i uživajte u dan. Ljubi vas Keva, ćao!